Zovem se Emir Pašagić, a umetničko ime ili kako me bolje reperi znaju, to je Nemir. Pozdrav, ja sam Strahinja, reperi me znaju kao Fir. Ovdje sam s Emirom da vam pokažemo kako pravimo bitove. Real niggas getting money from the fucking stars. My Rolls Royce triple black. I'm Geechee out. Radio sam sa dosta izvođača, pogotovo sa novosadske scene, jer tu sam se formirao kao beatmaker. Sarađivao sam sa dosta repera, pogotovo iz Novog Sada. Pozdrav za braću Ziplock, Nobela i ostale drugare. Zatim radio sam sa Maksonijem, sa Džerijem iz Beograda su njih dvojica. Radio sam sa starim prijateljem Sašom Trčićem, Manes iz Subotice, i tamo imam neku ekipu u Subotice, oni su isto cool. Moje prvo probijanje je bilo Unija, No Stress, ona pesma, to sam radio sa Gijem i Epezom, to smo nas trojica radili taj beat. I tako, radio sam još sa dosta izvođača, ali da ih ne nabrajam sad sve, nabrao sam najbitnije. Nadam se za neku bolju saradnju, za neke još bolje repere. Sarađivao sam sa dosta novosadskih repera, to su Njortaci, pozdrav za Amera, za Ristu i Buku Ziplock, Džeriju iz Ortak iz Beograda. Radio sam Rasti, jednu stvar mahinalno. Radio sam Norvežanima, nekim pozdrav za njih, braća Norvežani. To znači da uzimam evre pesmama, mora da se radi, neću život bez... Pozdravim bitove. Radim jako dugo bitove, ali onako da ih intenzivno radim ih možda 2 godine. Radim aktivno 2 godine možda, sa dosta pauza i tako dalje. Idem sada, zovu me ulice grada, mora da puni se... Pa o čemu radim? Počeo sam da radim u Rizanu, sa jednim drugarem iz Subotice, onda sam upoznao Epeza, on me malo nauči Asid, Fruti, šta ja znam. U beatmakingu mi je najviše pomogao Misti, od njega sam baš naučio zanat što se kaže. Doleo kod Fira kad smo radili u Rizanu, znači programi nam nisu prepreke da se prave bitovi, sve je to u principu isto, samo ko se na koji program prilagodi. Radim u Rizanu, Petica. U njemu sam i počeo da radim samplove, sečem na Soundforge-u, Cubase-u, gde god stignem, i onda te mamoje dobacujem u Rizan. Imam nešto para, imam puno drugara, grad je uvek budan. Imam neku Behringerovu klavijaturu, jeftini mi se 4 oktave, ali u principu to je nebitno, dosta ti je 1 oktava ako znaš šta radiš. I imam gomilu VST-ova, udaraca i tih stvari što se downloaduju za džabe na netu. Od opreme imam ovaj MIDI kontroler Akai MPK49 i monitori su mi Esinir Experience. To me brat Janzu posavjetovao da kupim. Želim i da kažem da je Janzu me dosta usmerio u bitovima u jednom momentu, gde mi je poslao dosta literature, neke koje sam pročitao, koje su mi pomogle u miksovanju i masteru bita. Završio sam osnovnu muzičku školu, možda to ima malo uticaja na moje bitove. Koje beatmakere bi isto tako, pa nemam pojma, oni strani se svi znaju koji su dobri, da ih ne nabrajamo sad, nemam pojma. Doktora Drea da vam spomenem, to svi znaju. Trenutno je sad taj Lex Luger aktivan, mada on je trap kralj, samo nema veze ni sa čim drugim. Od domaćih su mi definitivno najbolji Cobi i Misti. Najbolji beatmaker, dobro da ne pominjem sad Dr. Drea, Scott Storcha, Timbalanda i ostale. Tu su mi Lex Luger, to je taj trap, rap, to je skroz cool gruva s tim 808-icama kao mamojed. Od domaćih beatmakera to je Cobi, lik je vanzemaljac kolje s tim bitovima. I Vanja, koji je legenda srpskog beatmakera.
Vidim kraj, vidim svoje, mere robu, pare broje. Nemam pojma, najviše bi volao da mi repuje, ono, struka, nemam pojma. Rexona kao i svaki beatmaker, pretpostavljam što bi voleo. Ko bi volao da mi repuje? Volao bi da mi repuje Rexona, ono, kapiram da svaki beatmaker želi da mu repuje Rexona, ono, on je najjači MC u Srbiji. Ne znam koga bi tu još izdvojio. Pored Rexone su mi Rista, Buka, Jerry i Amer, ono, od boljih repera. Samo bez stajanja i nema spavanja, Ziplock i Jerry jurimo za parama. Sad sam uradio Kvantata iz Kika, sad ćemo čujemo to. Sad ćemo snimiti ovu 808-icu neku, nešto tako. Napravili smo tu neki drum setić koji onako fino vozi. Bacili smo neke zvukove, pa ćemo sad vidimo šta možemo da radimo s tim. Može sad samo da snimimo to i idemo kidanje. Cool, naravno ide Quantize i to sve što sledi. Sad ćemo da vidimo kako to zvuči. Mala šunjalica. Nemam pojma, tu još mi mogli neki hetovi možda da ulete. Sad smo radili Quantatize za hetovima, sad ćemo da vidimo kako to u stvari zvuči. Malo da mu da na dinamici ovo ono. Nemam pojma, sad ćemo možda neki lead da ubacimo ili tako nešto. To će ovako nešto da zvuči. To je to. I to ovako zvuči sve zajedno. To je to. Sad ćemo da ubacimo cimbal na prvi udarac, klasika neka. To je to. Sad ćemo ubacimo jedan shaker.
kule, sad ćemo malo možda, nemam pojma, neki brasat, malo dignemo tenziju da to bude malo više nekako, nemam pojma. Da vidimo kako bi to možda moglo da zvuči. Tako nešto, a? To. Prosto, ali kida. Sad idem kvantatajz da uleti malo, da se to sve reši mišem, pošto nismo baš toliko stručni da pogađamo, mislim da to niko nije čak ni stručan da tako ubode iz prve note, mada ono treba malo staviti taj šmek da note kasne. Skroz cool. Tu se naravno dodaju razni efekti, ovo ono, nemam pojma da vam ne pričamo sad o produkciji, samo pokazujemo kako se radi beat i to je to. Evo ovako zvuči sa stringovima. Swag, Shin, Win. Malo ćemo baciti efekat sada, ovako nešto. I ovako. Znači bit sad tako zvuči, to je neka 4 bara čisto napravljena. Sad, glavni deo, to je aranžman neki da se uradi. First smo ovaj bit već uradili, ovo je samo prikaz kako se radi. Pustit ću vam neke određene delove bita, ono te neke prelaze što smo smislili. Da vidite kako zvuči ta naša ideja za aranžman. Prikazali smo za sad sve ove glavne instrumente, ubacili smo tu neke efekte. Ubacili smo neke snerove još za prelaz, tipa ovako nešto. Sad ćemo da pustimo neke određene delove aranžmana i polako da sranje privedemo u kraju. Evo uvod, kako kreće bit. Malo samo da smanjimo komšijeno sjebu, pošto je već kasno. Može. Tu su ti efekti. I ovo isto. Dobro, tu već ulazi shaker, džabu. Vidimo prvi prelaz, recimo. Sad jedan od najzanimljivijih prelaza, to nam je ovaj predrefren. On ide ovako. Swag. Šalim se, ne znam da sviram gitaru, samo klavijaturu. Ovo je bio how to ili na srpskom kako napraviti beat. Pozdrav za sve ljude, bacite komentare na YouTube-u, nemam pojma, hejtujte šta god, mi to radimo kako znamo. Pozdrav.